Mene najviše otkidaju. Šta je to? Čekaj. Naša, znači, spisateljica, bi mogla kamere malo da bijem, sniraju. Sorry. Bobić moj sin. Mirjane Bobić moj sin. Ona žena prosto da uživa da diže ovako noge, da živi. Eto, to su najčešće. Pa nemoj da kompromituje ženu. A ne kompromitujem, samo kažem dok je naš... Tako je. To su njene, da. A ja mislila vaše noge, pa rekao... A šta ti žene dobacuju, uglavnom vodiš? Uda se mislim. Ja ne spodim. Ja domazam, vješim. Trener fudbalske, ženske fudbalske omladinske reprezentacije. Tako je. Nisam, izostala sam to omladinske. Ovdje imamo koliko? 5 mladih devojaka koje se bave fudbalom. Tako da može da dostigne muške, ali sigurno rast možemo dočekati. Smo imali stare Jugoslavije, imali i mi ovog u Lagu i to Slovenci kakvi za nas. I kako je baba to mesila, ja sam gledao nalos kakaonicu, kako baba mene nema čemu. Ja želim puno sreće i uspeha našoj reprezentaciji. Možda se